Dolazak misije koji će ponovo predvoditi Zuzana Murgasova praćena je i medijskim napisima da će MMF tražiti otpuštanje 95.000 ljudi iz javnog sektora. U Narodnoj banci nisu čuli za takve zahteve, ali su saglasni da su javna preduzeća najvažnije pitanje. Sad ulazimo u ključnu fazu reformi. To je pitanje javnih preduzeća. Na tome će jako insistirati Međunarodni monetarni fond, odnosno Svetska banka, u čijoj nadležnosti je pre svega pitanje javnih preduzeća. Reforma javnih preduzeća je ključ sledeće faze reforme. U meri u kojoj javna preduzeća budu reformisana tokom iduće godine, u toj meri će i biti lakše rešiti probleme budžeta i zatvarati celu priču opet one 2017. kada treba ukupni deficit da bude negde do 3%.